Da li bih ja pogrešio kad bih vas predstavio kao multimedijalnu ličnost? Kako god želite, ja sam prosto osoba koja voli medicinu, studirala književnost, volim književnost. Živjela sam u porodici umetnika koji su volili kulturu celog sveta, mislim na mog muža, tata Subu, kako ga inače zove, Radomira Nenada Subotića. I pratila sam i pomagala razvoj svom sinu koji je otišao u svet muzike. Izgledate fantastično. Hvala Bogu što sad slušalci to sve ne vide. Vidite, može se da se ode na YouTube. Evo sad sam trenutno 58, odnosno 85. Vi ste baš puno proputovali sveta. Bilo i toga, uvek smo dolazili sa muzičkim, sa prtljagom koji nije imao nikakve naročite sadržaje, sem knjiga i ploča, to je bilo tada. Marina Pajdozić je takođe dolazila kod nas u kuću, Nasimo Savić takođe, mi smo prosto bili dom na limanu gde se muzika slušala, pravila i gde su se jeli svi mogući sastojci koji su bili u našem frižideru. Kakav je život s takvim jednim hiperaktivnim novinarom? Bio je radan. Svi oni su meni rekli, vi sad neste sami, mi smo vaša deca, mi smo vaši sinovi i kćeri, vi ste naša mama, trebate nam. Besplatno merimo očni pritisak svih 32 godine. A onda, recimo, zvali su mene i Ruža široko povijanje. Da nam oči budu zdrave i da pazimo na oči, da redovno kontrolišemo, ja predlažem... I da svakako jednom godišnje proverite vid i da ne kupujete naočari bez recepta.